Miljan Vrapčević, taman što se smirio, kada je hteo da se prošeta, sreo je u kuhini Nenada Lazića Necu i Predraga Lazića Pecu, kao i Sandru Baksu, koji su mu prethodno psovali ženu i decu. Nastao je haos i pale su pretnje. Obezbeđenje je bilo u pripravnosti. Jeću ti majko, nemoj da si mi prišao, kazao je Miljan. Jete u usta, dodao je Neca. Ko je tebi dirao decu, ko si ti bre, rekao je Peca. Nemoj da dolivaš ulje, dodala je Palčica. Ko te bre uvredio, zbog Neci, zbog Bakše, daj ne zezaj, rekao je Ivan. Obezbeđenje je Miljana zbog pretnji smrću odmah izvelo napolje, kako bi sprečilo krvoproliće. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.